toga društvo, mi u novom radnom danu, jeste nedelja oko podne. Neću ga paliti danas, barem ovde u radionici, u garaži, ali ćemo nešto raditi. E, kao što sam obećao, prvo ćemo da izmerimo kompresiju. Inače, već sam stavio drugi auspuh, probao, ništa, slabo. Stavio sam onu repliku Stay 6. Nema neke razlike. Slabo prima gas, nešto. Tako da imam drugi CD i ajde prvo izmerimo kompresiju. Evo ga manometar. Spojen na mesto svećice i eto ga malo jače od 5 atmosfera, što je aj podnošljivo. Kad pogledate onaj keyway, kad sam stavio novu klip i cilindar imao je 5, pa je išao sasvim solidno. Tako da kompresiju ima, struju ima, promenit ćemo CDI, imam na raku sportski. Pa ćemo da vidimo da li će to da poboljša. Ako ne, onda ćemo štelovati karburator. Sljedeće nema, samo to može biti. Tako da krećemo sa CD-om, pa ću ga upaliti na parkingu da vidimo. E sad, proverit ćemo kakvom su stanju lamelice. Nikad nisu skidane, zato što ima onaj zalomljeni šaraf. Ima 4 šarafa, s tim što je jedan takav bez glave, već se njega popustio, a ova 3 ćemo da popuštamo. Evo, malo sam ga čukao. E sad još ova 3, pa ćemo da vidimo kakve su lamelice ispod. Evo ga lamelice. Kanda se malo provide, ali probat ću ih malo očistiti brake cleanerom, pa ćemo da vidimo. Čini mi se da su ipak dobre. Evo ovako, promenuo sam auspuh CDI, koji ću posle probati, onaj stari, možda i onaj nema blokadu, ali momentalno sam stavio drugi. Onaj na raku, što sam rekao, ili je za četvorotak, nije li neispravan, neće da radi jednostavno. Sad sam malo preštelo karburator, očistio one lamelice. Sada prima ga super i dobro povuče. Ali nakon 100 metara on ugasi se. Shvatio sam šta je problem. Na mom Beneliju ima prelivni rezervar, zato što rezervar je ispod nivoa ovoga motora i onda mora jedna pumpa koja gura gore gorivo, ali ta pumpa ne može da zna koliko treba, pa onda ima jedan mali prelivni rezervar u koji se to gorivo skuplja i tu bude možda jedan decilitar benzina i sve viška vraća se nazad u rezervar. E, toga nema. Verovatno je tip izbacio, misli to ne treba, ko zna. Ili fabrički nije bilo, pojma nemam. E, srećom, ja sam imao jedan za delove i evo ga, pogledajte, rezervarčić, mali, koji se montira, sad ću vam pokazati gde. Evo ga, tu je rezervar, dođe, pogledajte, čak ima i crevo, evo to je ovo crevo, koje je tu već montirano, ali pumpe nema. Dakle, ovaj rezervara nema, nego evo pumpa je tu ispod i pogledajte, iz pumpe ide direktno u karburator. I najverovatnije dobije previše gorivo i on ga uguši. E, sad ćemo mi staviti rezervar pa ćemo onda probati. Evo ovako, stavio sam taj rezervarčić, ali ispostavilo se i pumpa da nije dobra. Pumpa jedva malo baca benzina i ne stigne da napuni taj rezervarčić koliko motor potroši. Srećom, imao sam neku staru, polovnu, pa sam i nju stavio. Sad radi dobro.
ali nisam zadovoljan raspodelom snage pri kretanju, tako da skidam rolnice da vidim koliko su teške. I jedan pratilac me pitao dimenzije kaiša, sad ćemo snimiti. Pogledajte, 792, 16,6 Mitsuboshi. E sad, ja ću staviti malo duži kaiš, zato što ne stoji skroz gore na kvačilu. E, ja bih hteo to da stoji skroz gore na kvačoviću. Imam jedan kaiš pa ću probati njega. A isto tako izmerit ću rolnice pa ćemo staviti jedno 4,5-5 grama, mislim da tako imam. I evo ovako, društvo. Šta sam napravio? Proverio rolnice, proverio kvačilo, proverio sve. Malo su mi oni polutke na varijatoru onako izlizane dokle se penjalo, jer on je bio na 25 droselovan ili ti ograničen, i jednostavno tu se malo izlizalo i verovatno kaiš kad prolazi s tog dela na drugi malo kao zastane, pa ja to izgubim onako na snazi, kao osetim da nije gladak prelaz. Promenio sam drugi kaiš. E sad, momentalno nemam pojma, neće da upali, ali danas je nedelja, posle podne. Ja ne bih više da uznemiravam komšije, jer bit će problema. Nije to glasno, ne smeta to nikome najverovatnije, ali uvek ima onih zlih kojima smeta čim ja vrat od garaže otvorim. Tako da, društvo, toliko za ovaj put. Evo, da, sad ovaj put stvarno ništa nismo napravili, ali eto, tako u ovom videu, vidjeli ste bar šta sam radio. Nastavljamo sutra i sutra ćemo da vozamo motor da vidimo kako to sada ide. Pa, do sljedećeg videa, veliki pozdrav za sve. Ćao!